Devojke u Srbiji sve češće organizuju sedeljke i žurke sa svojim drugaricama na kojima im nestručni lekari povećavaju usne, koriguju jagodice i ubrizgavaju botoks. Na ovo upozoravaju stručnjaci, a prema njihovim rečima u polju estetske hirurgije sve više nadri lekara koji se ozbiljno igraju životom svojih pacijentkinja, pa im u neadekvatnim uslovima i bez potrebnog znanja rade razne tretmane. Zašto je važno da poverenje dajemo stručnim lekarima i zbog čega i najmanja intervencija treba da se radi u ordinacijama? O tome danas razgovaram sa Majom Jevđević, doktorkom estetske medicine. Doktorka, dobar dan i dobrodošli. Kada kažemo ove botoks žurke, to zaista zvuči neverovatno. Da li je moguće da se i u takvim uslovima koji nisu sigurno higijenski kao ordinaciji rade neki estetski tretmani? Pa po meni je ta reč žurka baš lepa jedna reč, jer ako asocijacija je nešto dobra. A s druge strane, ta botoks žurka je nešto što zvuči iskreno jako glupo. I što je nespojivo zapravo. Apsolutno. I koji su ti ljudi koji bi mogli da odu na neku takvu manifestaciju? Šta znači botoks žurka? Ubrizgavanje botoksa gde? U nekom stanu, kući, nekom dvorištu? To je nešto što neminovno da postoji. Živimo, ajde da kažemo, u eri lepote, valjda se svi bore za nešto da zarade. S druge strane, i devojke, ne razmišljajući dovoljno o tome i o ozbiljnosti ovih stvari, odu na tako neko mesto. Da li zapravo devojke nisu svesne šta sve mogu da urade, ajde da kažemo, kada pričamo za početak o licu? Pa sigurno da nisu svesne, jer da su svesne ne bi otišle kod nekog ko prvenstveno nije lekar i u ustanovu koja nije zdravstvena ustanova, nego ne znam, neko drugo mesto koje god bilo. Nažalost, toga ima još uvek, iako mi već godinama apelujemo na to, prevashodno naše udruženje Sesija, i pričamo o tome i apelujemo i preko medija i preko naših Instagram profila gde to treba raditi. Nije tu samo stvar da li smo ispoštovali zakonske neke procedure, to jeste na prvom mestu zaštita možda nas, ali je prevashodna ta etika i odnos prema nekom drugom. Da li neko svesno može da napravi neku katastrofu nekoj od žena, o tome treba misliti one ko to radi, a svakako i žena koja reši da se podvrgne jednom estetskom zahvatu. I mi smo toliko puta u našim emisijama apelovali i radili ovu temu. U mnogim emisijama. Jeste, u mnogim emisijama, ali se to nekako iznova i iznova ponavlja. Zbog čega je to tako i da li smo uopšte izgubili možda u moru tih reklama i svega, zapravo gde treba raditi neke intervencije? Stičem utisak da mnoge žene biraju tako što vide da je možda neki salon u centru grada, da je lepo opremljen i da je možda to negde znak da je onda dobar i lekar, ali to zapravo i ne mora da znači. Mislim da žene prvenstveno, verovatno i muškarci, ali žene više, sigurna sam u to, požure u tim odlukama. Smatram da jedna žena ozbiljna uvek razmisli kod koga će to raditi. Prvo će izabrati lekara, jer su lekari ti koji mogu raditi jednu medicinsku proceduru i niko drugi, a onda i steći poverenju nekog od lekara, da li je to na osnovu iskustva, podele priče sa tim pacijentom, jednog dobrog pregleda, sugestije i tako dalje. Jedna, da kažem, intuitivna procena kome da poklonite poverenje, a onda naravno i na kojim mestima se to radi. Smatram da je sve dostupno i da o svemu može da se pročita. Da imate ljude i lekare, prijatelje, farmaceute, prijatelje koji će vas također konsultovati o tim nekim stvarima, a onda i prijateljice koje su možda bile kod nekog lekara, bile zadovoljne, pa prema preporuci otići. Smatram da nikako ne treba žuriti, e pa da, to je sad, nije to šminka. Da, ali to sam ja upravo htela da vam kažem, da mislim da se sada, da je to toliko postalo dostupno, da to ne shvatamo kao neku ozbiljnu intervenciju, nego čisto malo da dopunimo usne ili zategnemo lice. To je ono što je opasno. Da to ne shvatamo kao neku operaciju ili intervenciju. To se mora shvatiti, a pokazat ćemo i šta sve, nažalost, može da se desi. Da, možemo, imamo i te fotografije, prikazat ćemo ih. Da li kod vas dolaze pacijentkinje koje su imale neke komplikacije? Da.
Šta se radi u tim situacijama? Da li se može povratiti prvobitan izgled ili nema povratka? Znate kako, zavisi. Ja sam u estetskoj medicini već punih 15 godina i konstantno sam na stručnim sastancima, na kongresima i to se stalno prati. I već godinama unazad je veliki fokus na rešavanju komplikacije. Prvenstveno, kako da ne dođe do komplikacije, pričam sada za nas lekare koji prisustvujemo svim tim kongresima. Evo, dok vi pričate, moći ćemo i da vidimo u nekom trenutku kako da se zaštitimo, da ne napravimo neku komplikaciju, šta je to što treba gledati? Da, vidimo ih upravo. Da li je moguće? Šta ovdje može da se desi? Šta se desilo zapravo? Ovo je komplikacija nakon ubrizganog botulinskog toksina tipa A. A šta je zapravo, recimo, neka od ovih pacijentkinja želela da uradi? Ona je kao i svaka žena došla na tretman podmlađivanja. E, sada, ovo su fotografije kojim sam ja htjela da skrenem pažnju gledalcima. Da to nije, opet kažem, šminka, pa ćemo mi skinuti šminku ako nam se to ne dopada. Ovo je strašno. Ovo je jedna ozbiljna stvar koja se mora i prepoznati i na adekvatan način rešiti terapijski. Vi sami znate da bilo koju injekciju kada primimo, bez obzira što je to medicinsko sredstvo, mi možemo da dobijemo reakciju. Ako se to desi u jednoj zdravstvenoj ustanovi koja ima sve ono što je potrebno da zbrine tu komplikaciju i znanje jednog iskusnog lekara, to će biti zbrinuto. Ovo su slike trenutne, naravno, ovo se sredilo. Ja se zahvaljujem udruženju SESIM od kojih sam i dobila ove fotografije. Da, i treba zapravo ovako nešto prikazivati koliko god nam možda nije prijatno da gledamo. Možda ovako žene shvate da zaista treba da vode računa kome će pokloniti svoj izgled. Nadam se da će shvatiti. I muškarci, vidjeli smo ovdje čoveka, šta je on radio? Isto je, ovo je sve od botulinskog toksina. I vi ste i ovdje doneli, da li možemo sada da prikažemo zapravo koje su razlike? Možete za početak da nam kažete šta je ovo, evo ja ću da stavim, ako kamera može da prikaže, šta zapravo ovdje sada vidimo? To je 1 ml hijaluronske kiseline, takozvani hijaluronski filer koji se nalazi u tom jednom špricu. To je recimo nešto što koristimo za konturisanje usana, za voluminizaciju usana sa tim jednim recimo mililitrom. Ja sam ovo donela iz razloga što sam htjela da stavim do znanja opet. Donela sam ga u jednoj onako finoj torbici, ne znam koliko je to organizator dana. Da to nije, ponela sam torbicu pa krenula upravo na tu žurku da radim neke usne ili botoks. Botoks je nešto, odnosno taj botulinski toksin, on je pahovan kao prah u jednoj bočici, ali on zahteva hladni lanac transporta. Jedno medicinsko sredstvo je jedan lek koji zahteva određenu temperaturu. Znači, ne smijem ga ja staviti u moju torbu i doneti ga kod vas u studio i pokazati ga. A izvinite, pošto evo vi niste kod nas mogli u studiju da donesete, kako onda neko, recimo, na te žurke donese taj botoks? To je ono što je opasno. Odakle je taj botoks? Znači, ajde da kažem, linija po kojoj se nabavlja. Da li je botoks registrovan u Srbiji? Da li je to ispravan botoks? Da li je odobren za korišćenje kao medicinsko sredstvo? To je sve ono što u našoj zemlji, nažalost, postoje. Ja i dan danas dobijem ponude na Instagramu. Doktorka, da li ste zainteresovani za taj botoks? Radimo ga, ne znam, prodajemo botoks. To je kao kad biste vi meni ponudili da ja kupim botoks. Ne. Ja sam kao lekar u obavezi da botoks kupim od zvaničnih distributera koji to regulišu u našoj zemlji. Znači, botoks koji je prošao sve provere da ga mi kao jedno sterilno sredstvo ispravno možemo koristiti. Da se ne bi dešavale komplikacije. A ovo ste isto donela? A ovo sam donela jer smatram da postoji još uvek velika zabuna između botoksa i hijalurona. I dan danas neinformisanost žena kaže ja bih punila usne botoksom. Usne se recimo ne pune botoksom. Botoks se koristi najčešće za gornju trećinu lica, korekciju bora mimičnih na čelu, između obrva i oko očiju, zato što on deluje na tom nivou neuromišićne spojnice i ne dozvoljava jaku kontrakciju mišića. Čim mišić slabije se kontrahuje, onda ne povlači kožu i onda nemamo to usecanje bora u buduće. Ovo je i dalje najtraženiji estetski zahvat. Znači, botulinski toksin su estetici primenjuje od, čini mi se, 92. godine. Znači, eto, koliko godina 30 godina mi već koristimo botoks. I stalo se i pristup injektovanja, tehnika rada, doziranje kroz vreme naravno menja. Mi to pratimo, prati se kroz naučne radove i to je ono što je važno. E, pošto botoksom ne punimo ništa, nego korigujemo, da kažem, dinamične bore, delujemo na mišić, voljela sam da pokažem hijaluronski filer. Ovo je inače otvoren filer koji je meni pokazan za lekare kada držim edukacije. Kako izgleda? Kao jedan gel.
koji ostavlja volumen i naravno u zavisnosti od toga, ne znam koliko može da se vidi kamera, providan gel. Znači, to je gel koji sam po sebi ubacivanjem pravi tu fizičku voluminizaciju, nešto što se trenutno vidi kao efekat, a onda hijaluronska kiselina sama po sebi ima tu moć vezivanja vode i pravi efekat voluminizacije. Tako da tamo gde želimo da naglasimo konture lica, da dobijemo željeni volumen, koristit ćemo hijaluronsku kiselinu, a tamo gde želimo da smanjimo dinamiku mišića i te mimične bore, koristit ćemo botulinski toks. Doktorka, za kraj, evo još da vas pitam, kako žene da znaju kod koga idu? A da nije samo preporuka, nego ukoliko uopšte nismo, da kažemo, u tom svetu, kako da znamo da je zaista neko proveren, da nije diploma, da kažemo, neka lažna i da zaista je pravi lekar? Da, postoji registar ordinacije, znači lekarskih ustanova, bilo to ordinacija, poliklinika, klinika, to se apsolutno može proveriti u registru. S druge strane, i mi lekari smo u lekarskoj komori, znači na spisku lekarske komore lekara. Vi bez obzira što neki pacijent može videti ili ne videti diplomu ili licencu u mojoj ordinaciji, tu će sigurno naći. Tako da, to se ne može sakriti. Samo je svest jedne osobe dovoljna da proveri sve to kako bi bila sigurna kod koga ide i gde ide. Ja sam uvek za to da se na konsultaciju dođe na jedan pregled i da zaista pacijenti ove stvari shvate ozbiljno. To je jedna mnogo lepa grana medicine, nova grana medicine. Još uvek mnogima i nepoznata, ali smatram da smo tu da ukažemo pacijentima na sve ono što ih očekuje kao eventualno moguća komplikacija nakon intervencije, eventualni neželjeni efekti i sve ono što mogu da dobiju zašto su zapravo i došli. Jeste, i rekli ste da je to jedna nova grana, ali zapravo ovakve emisije tome i služe da malo podignemo sve što tome. Hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste nam sve objasnili. Naravno, apel našim gledateljkama i gledaocima jeste da biraju gde će ići. Ako možemo da biramo frizera, valjda možemo i neke estetske intervencije zbiljnije da shvatimo. Ja uvek kažem, ne biste, ne znam, jedan auto odvezli meni recimo na servisiranje, nego u servis koji je ovlašćen za to, jer u protivnom može svašta se desi. Tako smatram da svako treba da radi svoj posao. Frizer će raditi svoj posao, kozmetičar svoj, a mi smo tu da radimo svoj deo priče i da zajedno, da kažem, pravimo nešto lepo za te naše pacijentke, njih žene, a i muškarci. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala vam.